šta više da kažem, a da nisam rekla na početku emisije, ali hajde još jednom. Uroš Živković, mlad, lep, pametan, već ostvaren, stabilna ličnost, kako on kaže, flegma je. I ne bih volila da to bude u sklopu najave, ali i dalje je slobodan. Vidjet ćemo možda i zašto. Uroše, zdravo, dobar dan. Dobar dan. Dobro, ja vama došao i neka se srećem nova sezona, da bude uspešna i da trajete još 100 godina i da se družimo i... Boga mi se... Šta se desilo? Jeste da se znamo... Duže, da, dobro si podsjetio. Ali dobro si se informisao. To flegma je ovakav, onakav. Jel jesi zaista? Pa jesam, stvarno jesam. Iskreno, valjda... To ima možda i veze sa horoskopom i tako dalje, u što ja nešto i ne verujem, odnosno ne poznajem dobro, ali kao ja sam strelac, pa... Strašno. Sad to tebi nešto znači, a meni ne znači ništa. Kaži mi datum rođenja, poštovani gledalci. 14. decembar. 14.12.1999. Osme. Što piše? Pa laže Google. Pa piše na Google? Piše. A ti si 98. Sad ću ti kaži. Ti si brižan, pažljiv... Voliš da zaštitiš sve oko sebe. Dobro, je li tako? Istina. Ne daj Bože da si ti gladan ili da je neko gladan. Pa više ne daj Bože da sam ja gladan. Onda menjam boje, nervozan sam, znojim se i tako dalje. E, to je, ček da im ovo. Mislim da sam ti dovoljno rekla. Ajde još malo, ajde još malo. Jel hoćeš? Pa interesujem, verujem ti. Voli, sad ne znam u kakvoj si porodici odrast. Ajde nek to bude prvo pitanje. Pa odrastao sam u sjajnoj patrijarhalnoj porodici, složenoj. Imam divne roditelje. To je opis moje porodice. E sad, odrasli smo jako skromno i tako dalje, ali ne znam šta te tačno zanima. Znači, funkcionalna porodica, nije disfunkcionalna? Funkcionalna, složna porodica, jedna, držimo se stvarno i porodica je stup svega. Moja trenutna, moja majka i otac i brat, sutra naravno doći i moja porodica, pa eto. Ali od porodice sve kreće, ako je porodica zdrava i ako se držite, sve može. Tako je. I brat je pevač, ako ne greši. Šta misliš, da li si ti imao više sreće, pa je tvoja karijera, da kažemo, uspešnija, jel, no njegova, ili je pitanje bilo... ulaganja? Pa bit ću iskren, moj život kako je tekao negdje od moje osme godine, sve je išlo ka muzici. Ja sam bio u sportu, isto bio sam golman 10 godina, ali u drugom razredu osnovne škole sam upisao muzičku i onda je kroz život krenula muzika da me prati obrazovanje. Taj prvi nastup u Grandu, to je bilo baš sa Suzanom Jovanović, moj prvi nastup, to su bile kao neke zvezdice Granda, bila je emisija, mislim, Grand Show, ili tako se zvala, valjda. Uglavnom, ja sam negde sve sam hteo da se prijavim za te zvezde Granda i tako dalje. Sreće, imao sam roditelje koji su negde bili sigurni da je meni rano, da bi trebao, ne zato što su se plašili, nego zašto im je bilo žao da ja ne doživim detinjstvo, nego da preskočim neke lepe stvari, kao što se i desilo, ali meni nije žao. Jer opet sad mogu da kažem sa svojih 25 godina, evo još malo, do kraja godine, punim 25. Da, decembar 14. Mogu da kažem da sam ostvaren i da sam uspešan. Tako je, i jes. Mislim, neki ljudi dožive neku slavu posle 30. godine. Ja sam se borio i radio vredno od 15. godine da bi danas bio tu gde jesam. A pitala si me iz kakve sam porodice, zbog čega? Pa evo, zato što da bismo zaključili kakva je neka ličnost, potrebno je da znamo kakvi su i roditelji, jedan i drugi, a onda i kakva je celokupna porodica. Možda je bio otac sjajan, a majka stroga i tako dalje. I onda pa majka je svakako bila stroga, ali su nam roditelji sjajni, nek su živi i zdravi i hvala im za sve. Eto, da nije bilo njih, ne bi ni ja bio ovakav danas. Kada si poslednji put video svoje roditelje da su zaplakali? Uf, pa ne znam, iskreno da budem, ne znam. Verovatno na nekom slavlju, ali malo je obrnuto. Više ja plačem kad sam s njima, jer nekako sam godinama već sam stalno na putu, odveden sam od kuće.
Iako i dalje oni žive na relaciji, ali kada su u Beogradu, tu su sa mnom. Mislim, inače smo iz Beograda, ali generalno, eto, oni su naši neki svoj mir malo van grada i onda kad su tu, viđem ih, međutim i ja sam stalno na putu i tako dalje. I onda kad dođe neka tako privatna proslava, meni bude mi puno srce, pogotovo kad tu dođe muzika i malo se popije, mene onda udari na emocije. I ote tako ponekad pustim suzu, ali to je sve zbog sreće. Nije tuga taman posao, nego srećan sam što smo svi tu, svi živi i zdravi i hvala Bogu. Je li iskazuješ emocije roditeljima? Pa da. Volim te, nedostaješ mi, mama. Pa mi se ljubimo po kući, mislim, to svaki put kad se izlazi iz kuće i kad se vraća u kuću, mi moramo da se izljubimo, to je normalno. A to ide i u skladu sa tvojim karakterom, ovo što smo pričali. Tako je. Da, i ti si duboko... Iskazujemo i tekako, da. Jer si duboko uman, duboko svestan, brineš unapred šta će biti, da li će biti, kako će biti, ne mislim samo na materijalno, već na celokupan... Pa svakako, da. Generalno, što se karijere tiče, ja sam uvijek imao neki plan, minimum godinu dana unapred pa nadalje. Nikad nisam nešto srljao, nego temeljno polako je to ispostavilo se dobro, tako da... Trebalo bi album da izdaš, ako ne grešim, kada bude bilo 10 godina tvog postojanja na estradi, je li tako? Pa to bi trebalo da bude sledeće godine na leto i radim na tome. Sad spremam 2 pesme do kraja godine, pa ću Mislim, imam dosta pesama, ali 2 su mi u planu do kraja godine, najkasnije tamo ono proleće. Vidjet ćemo kako će to da se zavrti, ali onda ću malo da stanem, da se pritajim, da radim vredno i da spremam spotove i sve što treba. Dobro. Rekao si jednu od najvažnijih stvari u životu, ako sam dobro razumela, to je porodica. 3 najvažnije stvari u životu. Šta ti prvo pada na pamet? Pa zdravlje. Zdravlje pre svega, onda neki, da kažem, mir, neko zadovoljstvo. Mislim, ako ste zadovoljni, onda ste mirni. Ako niste zadovoljni, niste mirni. Tako da to može da se svrsta pod jednu. Da. Da, i porodica. To je 3. Zdravlje, mir i porodica. Mislim, sad materijalno, ono, bitno je imati sredstva za život i svakako da je lakše, ali šta znam, mislim. Ja živim isto sa, ne znam, sa 50 eura i sa koliko god više, tako da. Mislim, i sa 1000 dinara može se preživiti. Kako da ne? Ali stvarno je tako, tako da. Opet, bitno je u kakvom ste društvu i šta vam pričinjava zadovoljstvo. Koje je najveće zadovoljstvo koje si, eto, ajde da kažemo, prethodnih 6 meseci doživeo? Pa imao sam neke sjajne nastupe. Iskreno, imao sam baš sjajne nastupe, dobre koncerte, dobar kontakt sa publikom i to je nešto što mene hrani generalno. Ajde, mnogo puta smo umorni i nervozni i onako, mislim, svakoga život lomi s neke strane, naravno, ne može sve uvek da bude kako vi želite, ali opet, ono, kad stanem na binu i ta 2,5 sata, ja sam u vas i oni. Tu više ništa ne postoji. I što je najgore, i kad prođe taj nastup, ja sam većinom poslije zaboravim na te stvari koje su me pre toga nervirale. Tako da... Šta te to, to nije ono novinarsko, da kažem, jedno sam glupo pitanje, ne šta te iznervira, šta te nervira, nego, rekao si, svako ima neku težinu u životu i neke, ajde, situacije, da ne nazovemo probleme. Šta je to što tebe... tišti i lomi? Pa mene, na primjer, nerviraju neke stvari na koje ja ne mogu da utičem i ako ne bi trebao da se nerviram oko toga, jer jednostavno ako se potrudite da uradite sve što je u vašoj moći za bilo koju situaciju, onda ne možeš. Znaš šta se kaješ, ali jednostavno ovaj posao u kom ne zavisite vi samo od sebe, nego to je krug ljudi koji sarađuje s vama i svi zavise jedni od drugih i onda jednostavno, mene to iznervira kada neko od koga ja zavisim ne uradi nešto kako treba. Ja to ne mogu baš da popravim, ali dobro. Mislim, generalno, mene sve jako brzo prolazi. I ta nervoza i sve, gledam da to izađe iz mene u 5 minuta i idemo dalje. Da ne bi bilo nekih većih problema. Pa da, ti kažeš, ćutim, ćutim. Ne, gledala sam dok sam se pripremila za ovu emisiju intervju sa Tamarom Milutinovićom, tvojom prijateljicom.
i rekao si da ja jesam flegma i mogu dugo tako nešto da trpim, pa onda kad puknem, boga mi, znači postoji granica. Pa jeste i onako, mislim, dugačak mi je fitilj, stvarno, e sad, kako prolaze godine i vreme, to će vjerojatno da se skraćuje i da gori polako. A ne, obično kažu da se još produžava taj fitilj. Pa ne znam. Ne znam, vidjet ćemo. Nisam bio ovaj, pričam o ovim godinama u kojim jesam, ali... Zato što nemaš dete, ja sad iz pozicije... Pa, iskreno, hteo sam to da ti kažem, mislim, nemam iskustva, ali generalno... Mora se produži pitanje. Ali generalno, da, ovaj, ono, kad dobiješ porodicu, okreneš se ka deci i ka tome, onda ti je verovatno samo to najbitnije, pa oni neki sporedni faktori ne mogu baš da ti iznerviraju. I da li ćeš se složiti za porodicu i za decu, potrebno je mnogo strpljenja, rada i žrtve? Pa sigurno da jeste. Svoje roditelje. Pa sigurno da jeste, da. Pa gledajući svoje roditelje, ovaj, trebalo je mnogo rada i strpljenja i truda, ali takva je bila situacija, mislim. Opet, hvala Bogu, mislim da je današnje vreme malo, neću reći bolesno, ali čudno u smislu da, ono, roditelji se manje posvećuju deci fizički, mislim. Sad roditelje menjaju televizori, telefoni, tableti i tako dalje. Mi kad smo bili mali, mislim, hvala Bogu, odrastao sam tu u sjajnom kraju na Ceraku, pa imamo sve, ali ništa to nije tako daleko ako imate volju. Odvedete dete na igralište. Mislim, mi smo izmišljali igre ispred zgrade, ja živim u slepoj ulici, igrali smo, gađali smo loptom ivičnjak da nam se vrati. To nam je bila igra, mi tu provedemo 3 sata, igrajući to. Tako da je, poenta je samo da se posvetite detetu, ako imate volju, naći ćete igru. Nije rešenje kad je dete nervozno, naravno da je nervozno, mislim, dete je društvena ličnost i da mu vi date da gleda crtani. On kad završi taj crtani, opet će biti nervozan. Znači, dete mora da se isprazni, mora da se igra, mora da ide napolje, mora... Gde si ti to sve naučio? Pa ja sam to naučio od svojih roditelja i gledam sad primere nekih mladih ljudi koji... Loše, uglavnom, ili? Pa loše, neću reći da su to loši roditelji. Pa dobro, da. Mislim, jednostavno tako i vreme, deca su inteligentnija i mislim, vi sad date detetu od godinu i po dana telefon, on sam promeni na YouTube-u koji će crtani da gledaju. To nije za pohvalu. Ne znam da li si primetio govore moje dete na ovom. Mislim da ništa nije, mislim da uopšte nije... Mogu reći da je rano za to. Neće oni ništa da propuste, iako sa 8 godina dobiju telefon. Ja sam dobio telefon kad sam krenuo u školu da bi mogao se javljam. Tako je. Iskreno, tako da. Igrali smo Tetris. Pa da, saga Tetris i tako da je. U suštini, sve potiče iz porodice i kao što si rekao. Ja te neću pitati da li si slobodan ili nisi. Već šta je ono što treba da poseduje tvoja devojka i sutrašnja žena i majka tvoje dece, kako bi ti obratio pažnju i nekako razmišljao uopšte o budućnosti sa njom? Pa ovaj posao je, onako da kažem, specifičan i onda taj neko s te druge strane treba i to da razume. E ako neko ima volju to da razume, onda naravno potrebno je mnogo istrpljenja i svega generalno. Mislim, problem je što estradu prati neki loš glas i onda naći neko ko vam veruje, a da nije s vama iskoristi i tako dalje. Ne znam specifično, ali opet... Ajde, pričaj. Sad ti mene pitaš šta treba da ima, pa ja kad bi mogao da napravim sebi savršenu osobu, ja bi je napravio i otišao bi, uzeo bi je za ruku. Tako da niko nije savršen. Niko nije savršen, ali šta to treba da posjeduje? Evo, kad se završi emisija, ja ti kažem šta treba muškarac da posjeduje. A što kad se završi emisija? Pa ne mogu da otkrivam. A ja mogu da otkrivam. Pa ja sam sad novinar voditelj. Pa jeste i ti si javna ličnost. Pa kad me neko pozove u emisiju... A ja, izvini, nemam svoju autorsku emisiju, ali... Zove me na live, na Instagramu. Da. Pa generalno, mislim, ne samo fizička lepota, treba da ima... Kakva treba da bude kada je... Fizički? Da. Pa dobro, mislim. Ja sam mlad momak i generalno, ajde, krećem se u društvu mladih ljudi, lepih žena, tako da... Imam neke kriterijume, ali sad kao da li je crna ili plava ili je, ne znam, da li treba da ima velike grudi ili ne treba, nije sad to. Mislim, bitno je svakako, ali to su neke stvari, lepota je prolazna. Svakako da bih voleo da za ruku držim neku lepoticu i trudit ću se da bude tako, ali mnogo je bitnije ono što će poslije da ostane, to je neka duša i poštovanje i inteligencija i...
da kažem, neka vrsta i obrazovanja i svega. I bitno je, opet pričamo i o roditeljima i sve, bitno je kako je neko odrastao, da li je imao sve u životu, da li nije, da li su ga roditelji pazili kako treba da bi on to sutra prenao na svoju decu i tako dalje. Mislim, ja generalno mislim da ljudi koji su imali teško odrastanje i onako malo teže detinjstvo, a zdravu porodicu, da su to ljudi koji su uspešni. Jer im je, imali su za čime da jure. Teško je kada imate sreće detinjstvo i puno para i tako dalje, onda odrastete u neku zrelu osobu, a nemate nikakve ambicije jer ste već sve dobili. Tako da, eto. Rekao sam ti otprilike. Bravo, sjajno. Jel smatraš da bi pored tebe bila, malo pre si rekao da nije iskoristi, što je i normalno i treba tako da se gleda. Svaki uspešan čovjek, no nebitno da li je žena ili muškarac. Da ona već bude ostvarena, da ima svoj neki mesečni prihod godišnji ili bi prihvatio i neka studentkinja, na primjer, ili tako neka koja ne radi, pa kao ti da joj pomožeš na početku? Pa, mislim, generalno to nije bitno kad je ljubav u pitanju, realno. Mislim, ne možete vi da birate sad. Možete, ali jednostavno nekome se desi da vam se pojavi neku u životu i to je to ljubav. A šta bi tebe više prijalo? Kad sad ono što si htio da uradiš onu lutku i da... Meni to nije bitno u smislu kao materijalno da devojka treba da ima novac i nešto tako. Ja imam dovoljno i za sebe i za sve oko sebe i stvarno gledam svakome da pomognem i da podelim, ali jednostavno treba da bude neko ko je nešto prošao u životu, ko je nešto radio, ko je osjetio novac, ko je zna šta znači raditi i pomučiti se za nešto, jer mislim, ljudi generalno gledaju materijalno prvo nas pevače kao koliko mi zarađujemo i tako dalje. To je realno, ali niko ne vidi taj neki napor. Taj neki proces i napor, to nije dva sata pevanja, to je mnogo odsustva od porodice, mnogo nespavanja, mnogo putovanja, mnogo sve, mnogo stresa, tako da. I onda, ako nemate uopšte dodir s novcem, niste imali nikakvo iskustvo, mislim... A lako ćete ga i trošiti. Pa, tako. Pogotovo kad je tuđ, jel? Naprimjer. Naprimjer, stvarno. Ne kažem iz iskustva, nego nekako gledajući tebe i te... Ne kažeš ili kažeš? Ne kažem. A, dobro, dobro. Napravit ćemo live, pa ću ja tebi da odgovaram na pitanja. Dobro. Mislim. Dobro. Nisam nikada upalio Instagram live, ali dogovorit ćemo se. Ajde. Jednom se izjavio, ušao sam u tematiku žena. Šta to znači? Uf, pa ne znam gde sam to izjavio, ne znam koja je tačno tema. Gde si ušao u tematiku žena? Pa generalno, ono, mislim, koliko je to sad za pohvalo ili nije, ali imao sam iskustva sa ženama i dobrih i loših i mnogo, tako da, ono... To je ovo iskreno, super. Pa jest. Sjajno. Tako da, generalno, ono, imam dobro iskustvo. To znači ušao sam u tematiku i sad. To znači. Mislim da su žene dosta inteligentnije od muškaraca, tako da teško ih je dešifrovati, ali... Jel ti prija da igraš igre na početku i u toku veze? Pa ja ne igram igre. A kad ona igra igre? Ja ne igram u životu uopšte igre, kod mene nema sivo, ili je crno, ili je belo, i tako je prema svakom i za sve. Tako da... Jel ti se desilo nekada u toku nastupa? Mislim, ko igra sa mnom ispadne. I bravo, odlično. Ja se ne igram, iskreno. Pa dobro, većina, evo to smo i pričali sa psihoterapeutima prošle sezone, većina muškaraca... Ja vidim da ova emisija ide u nekom smeru savjetovanja i tako dalje, neke psihoterapije. Pa šta kada čekamo tvoj album za godinu dana, je li tako? Pa dobro, jeste. Je li bila dobra... Evo, gledaj sad, standardna pitanja. Kako je prošla ovaj... Dobro, nećemo, standardna pitanja. Bio si mjesec i po dana u Budvi. Jesam, super je bilo, ali to sam ispričao 100 puta. Ti si u pravu, ja se malo šalim. Ne, ja ću tebe da pomoći. Ti slobodno nastavi po šablonu. Sviđaju mi se te. Jel ti se dopada? Super. Ko ti se posljednji put dopao? Jel možda kažeš u sebi ili na glas? U sebi. U sebi ću reći, da. I jel duže vreme dopadanje? Da. Bravo.
Dobro, onda nam je donekle jasno. Kako komentarišeš naslove u medijima i naslove na YouTube-u kada si ti u pitanju? Kaže, na primer, Uroš ima problem o problemu s kilogramima, mislim. Pa dobro, to je tema koju ja potegnem, pa oni mogu da pišu. Ti to kad vidiš? Pa ja sam to izjavio, tako da sam im dao povoda da to napišu, mislim. Ono što ne želim da se piše, ja to ne pričam, ali generalno, mislim, pa ajde, ja imam problema s kilažom već godinama zato što volim da jedem. Kad? Kako kad? Pa ja nigde to nisam videla. Pa dobro, ja možda, mislim, ne mogu reći da sam nezadovoljan s ovom, ali da mogu da izgledam bolje, mogu. Ali voliš zdrav život, rekao si. Pa da, generalno bavim se sportom, mislim, raznim sportovima poput tenisa, fudbala i tako dalje, malo borilačke veštine, teretana, sve, ali opet ne mogu reći da sam konstantan zbog obaveza i zbog svega, ali sam svakako u sportu, mislim, konstantno, tako da... E sad, kad bi mogo da spojim zdrav život u smislu ishrane i svega i da treniram, verovatno bi izgledao za jedno 30% bolje, ali dobro, zadovoljan sam, iskreno. I mi smo zadovoljni. Drago mi je. Celokupna produkcija. Hvala na pohvalama također. Da. Najteži nastup u smislu da ti si flegma i miran si i snalaziš se dobro u raznim situacijama i nepogodnim, jel? I pogodnim. Međutim, da ti je onako bilo baš neprijatno da... Prosto nisi možda imao dovoljno živaca da istraješ u tom smirenju i miru i da li si napravio neki skandal? Pa nisam, iskreno nisam. Generalno, ajde, na nastupima i gde god, tu su ljudi koji rade svoj posao što se tiče security-a i svega. Nisam čak ni... Privatne zabave? Pa... Iskreno da budem, ja nisam incidentan, stvarno. Nikad popijem, jer ja sam emotivac. I malo pre sam ti rekao i kad popijem, tad mogu i da zaplačem, ovako sam tvrd, iskreno, baš. Baš? Objasni, prema kome? Pa emocionalno sam onako čvrst, iskreno. Mislim, ne plačem, generalno. Mene može da rasplače samo nešto vezano za muziku, za umetnost, tako neka emocija. Naprimjer, pre su bila takmičenja, naprimjer i neki novi klinci tamo na drugoj televiziji, na Pinku je bila još jedna emisija isto i to me onako... Filmovi i takve situacije. Ne, to me lomilo, ta dečica kad pevaju od po 5-6 godina i da tako lepo pevaju i onda i onaj žiri je plakao tamo, mislim, to smo svi gledali, ja sam obožavao, tako da tu sam znao da se zaplače mnogo puta. Drago mi bude, ono, vidim sebe nekako kroz odrastanje. Sad sam tela da ti nekako vezuješ sebe. Svoje detinjstvo pamtiš kao lep period, svakako. Svakako, da. A sećaš li se da si nekad baš tugovao za nečim i da ti je nešto falilo? Složit ćeš se da smo svi imali teške neke momente koji se sećam. Da ne kažem, neko je nekad bio gladan, neko nekad nije mogao da plati struju pa su mu ugasili struju. Nekome je tad bilo hladno u stanu, neko i tako dalje i tako dalje. Tako neke teške situacije. Pa dobro, ja sam bio mali, ali generalno... Mi smo živeli kao jedna ogromna porodica u jako maloj kvadraturi stana i moj stric i njegova bivša supruga i moja sestra od strica i moj brat i ja i roditelji i deda i baba. Znači, koliko sam ti ljudi nabrojao ne znam, ali živeli smo u tipa 70 kvadrata, 80 svi, tako da. Ali opet vratit ću se na onu temu, jel ti nešto fali, pa... Kao detetu može da ti fali samo, ne daj Bože, da si gladan i da ti fali pažnje, mislim. Miloš i ja smo nosili iste farmerke, iste dukseve, imali smo dva para patika i menjali smo, mislim. Da li nešto falilo? Jednostavno je bilo tako vreme, ali smo bili srećni jer smo imali zdravu porodicu i sjajne roditelje. Tako da ne znam šta je moglo da mi fali. Materijalno ništa. Mislim, ono, došao sam već... Kraj osnovne škole, pa već ulazim u pubertet i tam je bilo bitno, hoću da imam 5 novih majica i 2 duksa i tako dalje, koji svako dete, mislim. Ono, već kreću devojčice, pubertet i tako dalje, pa je to kao bitno, ali generalno, hvala Bogu, neka su živi i zdravi naša baba i naš deda i naša tetka i svi koji su nam pomagali
Milošu i meni kao deci. Kad god je zafalilo sa mamine i tatine strane, oni su se nalazili tu i stvarno su pomogli puno. Ajde, to nikad nisam pričao, ali deda mi je kupio prvi mikrofon, ne znam šta sve. Koliko si, pa to, koliko si imao tada? To su lepi momenti, ali onako... Da, pa stvarno su nam pomagali. Da nije bilo njih, generalno bilo bi dosta teže. Tako da, eto. Stvarno mi ništa nije falilo jer sam imao i potporu s te strane. Ali opet i mi nismo bili vaspitani kao neka alava deca. Tako da, opet, mislim da je to jako bitno. Ako niste alavi, ako ste naučeni da je malo potrebno, onda vam ništa nije malo. Materijalno. Pa materijalno, a... Sad, emocionalno, tu su opet bili roditelji koji su bili sjajni. I velika porodica, i baki, i deki, i tetke, i strine, i svi. Pozdrav za njih. Nek su živi i zdravi. Bravo. Kada gledaš svoju majku, onda kažu biraš prema njoj nekako svoju buduću suprugu. Misliš li da to ima smisla? Pa ima smisla, ali je teško vreme, iskreno. Trenutno mnogo se toga promenilo. Moji roditelji su zajedno od 17. godine svoje i eto i dan danas su zajedno i vole se najviše na svetu. Ali je bilo neko drugo vreme. Ti misliš da je ređe ili da ne postoji? Ja sam siguran da je to danas jako retko. Ali dobro, tako je. E, si bio pre ubeđen, možda pre par godina, da ipak to tako nešto postoji i onda vremenom... Pa dobro, svi mi tražimo neki model i generalno mislim da svako ko ima zdrave roditelje ugleda se na svoje roditelje, mislim, jer gledaš to ceo život. E sad, da li ću uspeti da nađem neko kao što je moja majka svakom? Mislim, svakom je svoja majka najbolja na svijetu. Jeste, hvala Bogu. To je teško pitanje, ali... Opet, ne možete, ja mislim da nije sve u vašim rukama i kad je u pitanju ta neka sudbina životna oko žene ili muža i tako dalje. To je već, to su neki putevi koji se negde tamo ukrštaju, da. Dobro, Uroše, ajde sad stvarno malo da popričamo o sezoni, letnjoj sezoni. Bio si mesec dana u Crnoj Gori radno, je li tako? Jesam i bilo je sjajno, stvarno bili smo i prošle sezone i ove... Generalno, hoću da kažem da smo prošle godine otvorili tu Crnu Goru kao, mislim, poslovno, da smo ušli tamo da radimo i super, i stvarno... Kao mafija neka, ušli smo prošle godine. Pa da, pa dobro, mislim, tržište se probija, u Crnoj Gori je se znalo do pre par godine koji su pevači pevali i oni su i dalje tamo, zna se šta voli Crnogorska, pa mislim na ove starije. Dženan, jel? Da, pa ima mnogo pevača, svi su tu, ali generalno probili smo to crnogorsko tržište, to sam hteo da kažem. U muzičkom smislu, ne u... Ne znam na šta ti misliš. Ništa nisam rekla. Tako da je bilo sjajno i prošle godine i ove. Lepo smo se proveli, malo smo se okupali, odmorili, naradili se, zaradili, vratili se. Idemo dalje sad, ovde smo, ovde nam je baza, naravno. Idemo u nove pobede, kreći inostranstvo polako. Ljudi se svi vraćaju svojim kućama i... Idemo dalje. Odlično. Rekao si da, što je istina, tako uspešan je muškarac i pevač, nema vremena za vikende u smislu da se druži sa porodicom i prijateljima, ali da je posle 5 godina bila neka situacija da ti je konačno subota slobodna. Od ponedeljka do petka šta ti radiš? Ne radiš? Pa ne radim. Od ponedeljka do petka generalno... Mislim, ja se... Ja se cijela nedelja bavim svojim karijerom. Da li sam sad došao u emisiju ili sam otišao u studio da snimim nešto ili sam otišao na probu sa bendom ili tako dalje. U slobodno vreme, kada ne imam obaveza, uglavnom sam bodem ili istreniram ili spavam što duže mogu ili bežim u neki spa i to me baš spašava, iskreno. Idem već godinama u jedan spa centar tu u Beogradu i sjajno mi je tamo. Nađem sebi 2-3 sata. Jel si uvek sam ili povedeš neko? Pa sam idem. Imam jednog prijatelja koji mi je tamo i navukao da idem i idemo zajedno. Mislim, to mi je i saradnik i sve. Reći ćeš mi posle emisije, da ih sad ne reklamiramo. Hoću, hoću, hoću. Bićeš prezadovoljna. Bravo. Znači, tako se opuštaš i... Pa to mi je spas, malo sauna i ta voda generalno dovoljna je samo da se ostavi telefon, 3 sata, malo se sluša ona vodica kako žubori
To je to, iskreno. Gde srećeš i upoznaješ devojke koje mogu biti potencijalne za početak tvoje devojke, pa sutra i supruge? Pa, iskreno, ja se i ne krećem toliko u poslednjih par godina. Stvarno, negde sam se i živeo, naizlazio sam se i sve sam prošao, tako da više mi to i nije prioritet. I radim dosta, onda gledam da to slobodno vreme, da legnem na vreme, da pogledam neki film, da zujim celu noć, tako da. Dobro. Pa u kafani. U kafani? Uglavnom u kafani. I to moje kretanje u slobodno vreme je tu po kraju gde znam već sve. Tako da... Komšinice i to. Pa, u suštini... Pa šta ćeš, znaš komšinice, da? Brat i ja smo tu ceo život. Bavili smo se sportom, išli smo tu u školu i srednja škola nam je bila blizu, tako da nije... Svet je mali, mislim. Jel se ti prečešće udvaraš ili žene tebi? Pa dobro, žene, mislim. Ja sad gledam to kao fanove i ne mogu... Devojčica. Pa nebitno, žene, devojčice, devojke, poenta je što to su fanovi koji dolaze na moje nastupe. Ja onda gledam da i budem kulturan i da im se posvetim nekim razgovorom, da se slikamo i sve. Ja sad to ne gledam kao udvaranje, kako bih ja to iskoristio, mislim, na neku stranu. A jel se udvaraš kada ti se dopade neko u restoranu, u spa centru? Svakako, da, svakako. E, bravo. Pa mislim, kako se ostvaruje kontakt danas? Pa znaš šta da ti kažem iz iskustva? Redko se udvaraju muškarci. Pa znam, zato što sede ovako sto do stola i pišu poruku na Instagram. Vidiš, to je jedna sad. Neće da te pojede niko. Druga, ne znaju ni da se udvaraju uroše. Daj jednu edukaciju ovde. Lepa ti je majica. A, pa ne mogu da otkrivam. Molim? Lepa ti je majica. Hvala. Vidim te namoče. Pa malo sam se izgužvala. Odlično. Ko te pegla? Majka. Jao, da smo bez kamere, baš bi se smeli. Znači, dobro. Polako. Polako. Završavamo ovaj razgovor. Hvala ti na savetima. Publika je sigurno zadovoljna zato što, eto, kao da imaš 35, 36, 40 godina, tako govoriš. Pa dobro, ja ne volim da, izvinim što te prekidam, ne volim da se pravim nešto pametan, ali smatram da imam šta da kažem. Kad me neko pita, generalno, nije da nešto filozofiram, samo pričam ono što je za mene zdravo. Eto, tako da... Gde ti je sledeći nastup? Danas je 19. septembar. Gde gledalci mogu da dođu? Daj pogledaj. Danas je 19. septembar. 20. Čekaj samo da vidim u kalendar. Ne zameri. Koliko provodiš vremena na Instagramu? Pa generalno listamo na Reelseve da se opustim. E, to je za opuštanje dobro. Da, ali samo to. Inače ono kao da gledam ko je, gde, šta. Poruke gledaš? Pa, samo one koje su poslovne. Mislim, pa ljudi se javljaju za angažovanje, za tako dalje, pa im ja prosledim broj od menadžera. Ali generalno ne bavim se time, jer mislim da, ono, društvene mreže kao društvene mreže, dosta tu ima i loših i dobrih stvari, generalno. Ja, meni Instagram koristi za poslovnu promociju i tako dalje. Tako je, bravo. Nisam nešto ni aktivan što se tiče nekih slika, storija i tako dalje. Uroše, hvala ti mnogo. Jesi li našao gde ćeš da ideš, gde nastupaš posle 19. ako nisi, nema veze? Pa nisam, ali generalno, evo, pozivam sve da isprate malo na Instagram profil. Ja tamo sve objavljujem, tako da ne bih nešto pogrešio, lakše je. Da, pozoveš ljudi u Amsterdama, ti u Beču. Na primer. Hvala ti na iskrenom razgovoru. Hvala vam. Čućemo još dve pesme ovog plemenitog, pametnog i nećemo ga više hvaliti, pevača, a onda se vraćamo u studio. Hvala.